učinit ćemo sve što možemo da u ovoj borbi žrtava imamo što manje i u tim merama bit ćemo restriktivni koliko god je to potrebno da bi sačuvali svaki život. Koronavirus svakako nije jedina bolest sa kojom se borio ovaj čovek. On je imao i brojne druge zdravstvene tegobe. O tome svakako mogu više da kažu lekari koji su ga lečili, koji su danas sa nama. Tu pre svega mislim na doktorku Vesnu Turkulov sa Kliničkog centra Vojvodine. Ali čini mi se da je danas svakako, da smo svi mi dobili verovatno najveću opomenu, najgrublju opomenu do sada. Još jednu opomenu. Koliko je teška borba sa kojom se suočavamo i koliko su teški izazovi koji su pred svima nama. Ti izazovi su tu pre svega pred lekarskim timovima, zdravstvenim sistemu Republike Srbije. A kao što je i predsednik toliko puta rekao, kao što sam ja toliko puta ponovila, na svima nama ovde, svim pojedincima, bez obzira da li je neko predsednik vlade ili predsednik republike, ministar zdravlja ili samo jedan građanin Republike Srbije, svi mi imamo istu obavezu. A to je da se pridržavamo onoga što nam kažu stručnjaci, što nam kažu profesionalci. Da strogo poštujemo mere samoizolacije, jer je to jedina šansa da ovi ljudi ovde imaju makar mogućnost da se izbore i da zajedno pobedimo ovaj virus.